maju 2017. godine su organizovana 2 avanturistička vikenda u Ibarskom Kolašinu. Turisti su imali priliku da uživaju u različitim sadržajima. Prvi avanturistički vikend je obuhvatao slobodno penjanje, što podrazumeva osvajanje stene bez alpinističke opreme uz korišćenje sopstvene snage. Via Ferrata ili čelični put omogućava da na izgled nedostižne vrhove osvajaju i ljudi koji se nikada nisu bavili alpinizmom. Dobrodošao, Miloše. Jel si preživeo? Daj, pa ovoj maci kaše. Svako treba da dođe da proba. A što si se zadihao tako? Pa zato što je uzbrdo. Pa što ne treniraš? Ali vidiš da čvrsto stojim na svojim nogama. Bravo, bravo. Kakav je utisak? Super. Odličan, zaista svako bi trebao da proba. Odlično. Odlično. Ovo je jedno neverovatno iskustvo. Topla preporuka za sve koji se iole razmišljaju da pođu i da ispenju Via Ferratu. A je li bilo nekog straha od visine i je li bilo nekih nezgodnih trenutka? Pa jeste ovde, naročito na kraju ova jedna horizontala, ali gde je bilo sve, tako smo ispeli do kraja. Je li vredalo tog truda? Kako da ne, naravno, uvek. Jel si se plašio? Ja sam iskreno da budem, pa trenutak bilo je jezivo, ali mislim da je vredelo. Zato i postoji život da pobedimo izazove. Penjanje na stenama, na onoj steni je bilo divno, iako je možda dužina bi mogla da bude... Moglo bi više da traje, je li tako? Da, moglo bi više, moglo više da traje. A što se tiče Ferate, ja ne znam, ovo je predivno. Predivno iskustvo. Kako se popiti na Feratu sa 100 plus kilograma? Misliš da si... Nikako. Nemojte da pokušavate uopšte. Šalim se, naravno, ovo je divno iskustvo i odlično se proveo. Pogled je sada fenomenalan i sad ću da uživam malo u pogledu, ako nećete da mi zamerite. Nedelju dana kasnije je organizovana biciklistička tura od sela Jagnjenica do kampa Rezala. Drugog vikenda projekta Intercommunity Sports, koji realizuje nevladina organizacija KRC uz pomoć Outdoorina, a uz finansijsku pomoć UMNIK-a. Organizujemo biciklističku turu dolinom Ibra. Danas smo krenuli iz Jagnjenice i idemo do jezera Gazivode, tačnije do sela Rezala, gde će biti upriličen ručak i odmor za učesnike današnjeg događaja. S obzirom da ovde ima dosta amatera, ali ima i, kako da kažem, profesionalaca, ljudi koji se ovim bave sportski. Danas je trasa zahtevnija na par mesta, pošto je planirano da od Jagnjenice odemo do manastira Duboki potok. Ta deonica je malo teža za nas amatere. Nakon toga imamo još izlazak do brane na jezeru Gazivode i to je napornije, a ostalo sve više manje mogu savladati svi učesnici današnje trke. Osim uživanja u prirodnim lepotama, učesnici su imali priliku da obiđu spomenike kulture, među kojima je i manastir Duboki potok, koji se nalazi u blizini zaseoka Pridvorica. Čovjek mora da nađe svoj ritam da bi mogao da
i da izvuče ceo uspon bez problema. Dakle, čak postoje i varijante, može da se ide stranicama puta cik-cak da bi se ublažio taj uspon. Tako da nijedan asfaltiranom put u Zubinom potoku nije prepreka za normalno zdravog čovjeka. U Zubinom potoku, na sreću ili nesreću, taj razuđeni deo naselja, disperzivno širenje naselja, širi i granatu lokalnu putnu mrežu koja broji preko 300 km. Tako da je broj kombinacija kuda se sve može ići i koji su sve izazovi su nemerljivi. Mora da se trenira redovno i da se bude fizički spreman. A gde si išao u Zubinom potoku? Gde si vozio uglavnom? Bio sam u Predlis. Pa imao sam ranije iskustva, vozio sam nekoliko puta po cijeloj opštini Zubin potok i ruta je sasvim okej, lepa je tura, lepa je da ima svašta da se vidi, evo, manastir, počevši od manastira i dalje. Priroda je, samo priroda je lepa. Uslovi su fantastični, ja se oduševim. I lepo je mesto i ljudi su gostoprimljivi, sve to i lepe imaju staze i bio sam prošle godine na spust sa berima i ove godine učestvujem. Sledećeg dana novi izazov za bicikliste, takmičenje u brdskom biciklizmu. Tačka okupljanja Previja, odakle kreće osvajanje uspona prema Berimu. Nakon kratkog predaha kreće takmičarski deo, spuštanje sa Berima. Naša ekipa putničkim autom pokušava da ide u korak sa biciklistima. Cilj je bio kod kampa Rezala koji se nalazi pored jezera Gazivode. Učesnici kažu da je pre svega važno druženje, a ne ko je prvi stigao do cilja. Samo hoću da kažem da sam prvi put na Berimu, osjećaj je neverovatan. Jedan od mojih prvih većih spustova i mogu da kažem prvenstveno ekipa koja je išla, to je nešto neverovatno druženje, nema negativne energije, znači svi su čekali koga god, a što se tiče blata, to je, ne može da se izbegne, to je nešto što je u sklopu ovoga, evo vidite i sam kakav sam, nešto neverovatno. Osjećaj neopisiv, svaki naredni put kad bude bilo prilike da dođem, dolazim definitivno. Pa slobodno mogu da kažem kao prošle nedelje, neverovatni. Još jedan turistički proizvod koji mi se jako svideo, preporuka opet za sve da dođu da posete ovu turističku destinaciju našu, ovo je nešto baš lepo, naročito za adrenalinske zavisnike kao što smo mi. Je li bilo teško popeti se do Berima, zato što ste se vi prvo popeli pa posle silazili? Pa pravi biciklista prvo penje pa se spušta, tako da sve ima neku svoju draž. U principu grupa je bila okej, ruta još bolja, to je to. Bilo je predivno. Put je uglačan, suv, nije bilo blata. Neki su namerno jurili blato da bi prolazili kroz blato, ali bilo je predivno. Bilo je i prašine, mi smo istina autom prošli, jel su smetali ti uslovi za trku? Pa Lazar može malo više da se požali oko prašine. Ne, zaista, grupe su se razbile na nekoliko, tako da jedino ko je pravio prašinu je auto RTV Mira. Četvrti dan avanture je bio rezervisan za planinarenje. 30 učesnika je krenulo put planine Mokre gore u nameri da osvoji iznova izazovni vrh Berim. Na putu do krajnjeg cilja posebnu pažnju planinara privlače prirodna jezera na Mokroj gori. Nakon višečasovnog pešačenja stižemo do vrha od 1731 metar nadmorske visine, odakle se pruža pogled na jezero Gazivode, kao i na planinske masive Hajle, Prokletija, Šare, Kopaonika, Rogozne.
Svak na svoj način doživljava prirodu, uživa u njoj, a samo onaj ko hoće da se vrati majci prirodi i da pobegne od savremenog života iz tih handži, može da opstane. Živi sa prirodom i prirodno živi. Najdražije mi je što su toliko mladih došli, a došli bi i stariji, nego sad je to prilika takva možda ili sve to. Inače, što se tiče naša Mokra, ovaj deo je Mokra planina, tamo je Mokra gora koju je Jovan Cvijić opisao, geograf, kao lepoticu Balkana. Prokletije vidimo, Hajlu vidimo, eno ga već Ljuboten se nazire tamo, od Šare, sad sam ga video, Rogozna, a za ostalo došli ste i sami vidite šta je, kako, i samo onaj koji dođe može da kaže šta je i kako uživa. Drugo ništa. I koliko često vi idete i planinarite? Ja pešačim, planinarim preko 40 godina. To je sigurno. A što se tiče kretanja, fizičkog kretanja, pošto sam vezan bio i za tu struku, nije mi teško, što kažu, mene noge nikad ne bole u pešačenju. Samo od loše obuće možda me... Autisti su pozitivni, stvarno mi se dopada ovde i grupica je lepa i vodič i sve je stvarno u redu. A reci mi, je li bilo teško da se osvoji ovaj vrh? Je li bilo fizički napor? Malo jeste, ali uz pomoć nekih manjih i kratkih pauza uspeli smo da osvojimo ovaj vrh i evo sada smo tu gde jesmo i odmaramo malo i posle ćemo opet da krenemo u spust. Reci mi, s obzirom da smo sad ovde maltene na Litici, je li ima strah od visine ili uživaš u pogledu? Pa naravno da ima, tu su i ovi telefoni kojima zabeležimo ovaj trenutak i pokušavamo da priđemo što bliže tim liticama, ali stvarno ima straha i osjećamo se napito. Ali eto, adrenalin, pa onda pokušamo da se slikamo i to je to. Hvatimo neki trenutak da imamo zabeleženo na telefonu. Utisci su odlični, neponovljivo, svaki put. Da li je fizički naporno osvojiti ovaj vrh? Ne, nije. I šta je najveće zadovoljstvo u tom pešačenju i osvajanju? Lepota ove prirode. Raznovrsnost boja, čistina. Vi ste ovde, da kažem, na ivici ove Litice, možda najbliže, ali ste leđima okrenuti tamo. Da li ima straha kada vidite iza sebe? Mi pokušavamo kamerom da zabeležimo, ali nije tako lako dočarati koja je Litica u pitanju. Ima li straha? Ne, nema. Dolazio sam više puta, bio sam i ovako, pešačili smo, a dolazio sam i biciklom jednom ili dva put. Dobro je, uvijek je dobra ekipa, ljudi koji su spremni. Uvijek je to ekipa koja praktično dolazi više puta ili šeta na neke druge ture, tako da su svi, da kažemo, u formi, uslovno rečeno, međutim nije ništa nemoguće, nije nemoguće ispešačiti, čak i ako niste u formi, videli ste sami da se pravi pauze i za klopu, za, ne znam, ko puši, buš pauze, tako da je uvijek se takva organizacija, a što se tiče utisaka nekih, kao i uvijek je fenomenalno, uvijek upoznate neke dobre nove ljude koji dele neka slična razmišljanja kao i vi, tako da ja rado dolazim kad god mogu, uvijek se odazovem, kažem, pozivu. Reci mi, šta je ono, zapravo na koji način bi ti eventualno preporučio nekome ko nije odavde i ne zna za ovo mesto, kako bi preporučio u jednoj rečenici zašto bi trebalo da dođu baš ovde? Pa ja, naprijed, kad sam svojim drugarima i prijateljima pokazivao, kad sam pričao, obično imaju predosled što je Kosovo, pa šta tamo da vide, onda sam im pustio, naprijed, onaj promotivni spot Outdoorina i to je vrhunska prezentacija, da imaju, ne znam, i paragliding, i pešačenje, i vožnje bicikla, i mislim da im i kajak čak, i tako da to je, neka pogledaju taj spot, to je vrhunski, naprijed, objašnjava praktično u par slika šta sam mogu da vide ovde. 2 avanturistička vikenda su organizovana u okviru projekta Intercommunity Sports koji realizuje organizacija KRC iz Zubinog Potoka u saradnji sa Outdoorin i finansijsku podršku misiji Ujedinjenih nacija na Kosovu. Pre svega želim da naglasim da ovaj projekat se provodi pod pokroviteljstvom UNMNIK-a, UN kancelarije na Kosovu. Implementira ga nevladina organizacija Kosovo Relief Committee iz Zubinog Potoka u saradnji sa
Аудорином. Мы поддерживаем ovu активности и веруем, что biće neki doprinos u vezi povećanja ili međuetničkih odnosa ovde su na Kosovu. To je jedno od naših cilji, međutim, važno je još i promovisati ovu lepu sredinu.